I dok je većina Beograđana proteklog vikenda uživala u snežnoj idili, ekipa predstave Vreme žena, koja će na sceni pozorišta Slavija premijerno biti izvedena 15. februara, vredno je radila. Glumačka postava u sastavu Milice Davidović, Jelice Kovačević i Nenada Okanovića u priči baziranoj na večitoj muško-ženskoj borbi za dominaciju pokušat će da bar malo odmrsi komplikovane odnose među polovima. Vreme žena u nekom drugom smislu, jer nas dve triumfujemo u krahu u stvari. Igramo dve glumice. Dve glumice koje se bore za istu ulogu i koje se zapravo bore za istog muškarca. Sad, koja će pobediti i da li će neka triumfovati, to je samo kraj predstave i prosto dođite, pogledajte pa ćete vidjeti šta se dešava. Predstava neće biti dozvoljena za decu ispod 14 godina. Da, zato ćemo je i igrati posle. Mislim, ako se neko nađe ko ima 14-15 godina, pustit nećemo ga izbaciti, ali u principu da se zna da je to za malo stariju publiku. Dve mlade, lepe, ali šizofrene žene koje su u ovoj kabaretskoj predstavi sukobe oko muškarca zasigurno će nasmijati publiku. Tim pre što ulogu srećnika koji se nalazi blažen među ženama tumači popularni Oki. Snalazim se. Bolje među ženama nego među muškarcima. Posle izleta u voditeljske vode, u kojima se odlično snašao, Oki planira još jedno, pa da kažemo estradno iznenađenje. O tome obećava više sledeći put, a do tada sa nama deli najnovije saznanje do koga je došao. Naučio sam zašto se kaže pijanko majka. Zašto? Ne znam, zato što su majke pre na porođajima zbog bolova strašnih, opijali su ih da bi lakše podnele porođaj kao anestetik. I onda majka, zamisli kad se porodi, kaže, daj mi da ga vidim, moje maloga. Ako je suditi na osnovu ovih kadrova, publika će uživati u koreografijama, igranim segmentima, ali i živopisnim i komičnim filmskim ilustracijama, iza kojih stoji Andrej Ilić, koji ujedno potpisuje i muziku. Malo mi je i prirodnije nego pevanje i mnogo mi je zanimljivije da budem iza kamere nego ispred, jer nekako uvek manja odgovornost, bare se tako čini. Ali snalazimo se u jednoj i drugoj sredi. Paralelno sa predstavom, Andrej je radio i na novim pesmama koje će uskoro ugledati svetlost dana. Uradili smo jednom danu stvari spot sa Balkanikom i sa Cvijom. Uradili smo isti taj dan spot za mene i za Cviju. Meni sad negde tamo oko premijere ove predstave, tamo kad bi trebalo, oko 15. februara. 15. februara treba da izađe i album, tako da je februar definitivno radni mesec za nas. A za kraj ostaje pitanje, da li je ovo zaista muški svet? Ili, kao što kaže naziv predstave, ipak dolazi vreme žena.